narodnu priču mogli bismo da nazovemo Gde su i šta rade najbolji đaci. Predstavljamo vam Valentinu, koja je na Pravnom fakultetu diplomirala pre 10 godina i to čistom desetkom, a sada je na istoj adresi docent na katedri za rimsko pravo. Od đaka sa svim peticama u osnovnoj školi i gimnaziji u rodnom Boru, preko studenta sa svim desetkama na Pravnom fakultetu u Beogradu, do doktora nauka koji je prošle godine najvišom ocenom odbranio doktorsku disertaciju. Valentina Cvetković-Đorđević je danas za profesorskom katedrom. Nije bilo lako, kaže, ali to što je uvek imala cilj pomoglo je da odoli mnogim izazovima i da se mnogi stvari odrekne. Sada nemam toliko mnogo vremena, pošto imam malog sina i najviše vremena s njim provodim, ali sam ranije volela da gledam fudbal. I sećam se kada je Partizan ušao u Ligu šampiona, ja sam imala karte za te utakmice, a nakon jedne utakmice trebalo je da polažem jedan važan ispit. I sećam se, celu noć sam plakala učeći zašto nisam mogla da odem na tu utakmicu. Tako da mi je to ovako ostalo urezano kao jedan mali primer nekog svog odricanja. Odricanja, pa i teških momenata, bilo je mnogo. Tada bi se setila očevih reči. Kad god bih ja tako klonula, i mnogo puta sam, naravno, da se razumemo, bila u teškim trenucima kada sam se pitala da li sam ja ipak na pravom putu, da li ovo vredi, on mi je uvek govorio per aspera ad astra, preko trnja do zvezda. Tako da mi je to bio jedan veliki moto koji sam uvek sledila. Mnogo puta, naravno, bilo je odmeravanja da li da izađem u grad, pošto kao i svaki mlad čovek volela sam i ja da izlazim i da se družim, ali čini mi se da može da se ipak nađe neka prava mera. Građansko procesno pravo bio je jedan od poslednjih, zato i najtežih ispita. Znate, kada dođete na četvrtu godinu, već dođe do izvesnog prezasićenja. I sećam se, celo leto sam ga spremala, noćima i danima, da sam čak i dovela svoje zdravstveno stanje u pitanje u jednom trenutku. I kada sam ga položila, to je bila neizmerna sreća i pre svega jedno ogromno olakšanje. Valentina Cvetković-Đorđević je 2006. godine među prvima dobila krunu uspeha, nagradu koja je te godine ustanovljena kao najbolji diplomirani student univerziteta u Beogradu. U tom trenutku za Valentinu ona je bila prekretnica. Meni je mnogo pomogla da nastavim tim naučnim putem koji ovde u Srbiji nimalo nije lak. Uslovi u kojima živimo i radimo se mnogome razlikuju od uslova naših kolega u inostranstvu. Dvoje najboljih diplomiranih studenata Beogradskog univerziteta i ove godine će biti nagrađeni krunom uspeha. Za nagradu mogu konkurisati diplomci koji su bez ponavljanja i jedne godine studija diplomirali sa prosečnom ocenom višom od 9 osnovne ili master studije u školskoj 2015. i 2016. godini. Konkurs je otvoren do 27. novembra, a svečana dodela biće održana 13. decembra u rektoratu Beogradskog univerziteta.